Gospodine Petrov, mi smo se vratili ovde u hol da mi pokažete, ja sam snimio vašu koleginicu kako deli. Šta ste ovo štampali? Uprava carine unazad nekoliko godina obaveštava ulazne putnike. Aha. Šta mogu da unesu, koje količine, šta je dozvoljeno, šta nije dozvoljeno. Znači, delimo putnicima da bi bili informisani i nam u interesu da bilo ko bude oštećen, ali mora da se zna šta je šta se može, dozvoljeno, šta ne može, šta ne sme, šta mora. U principu, ko god od putnika prijavi novac, taj novac će da iznese iz Republike Srbije bez problema. Najvjerovatnije, većina novca koja nije prijavljena potiče od nelegalne neke aktivnosti, možda se koristiti za terorističke ili neke druge vanzakonske delatnosti. Tako da, bolje da ko je pošteno zaradio, nema problema da prijavi novac upravi carine na ulazu u Srbiju, da bi mogao da ga iznese bez ikakvih problema. Bez obzira koje su? Bez obzira koje su. Dobro, a naši ljudi koji idu na more, imaju obavezu da kažu mi nosimo 1000 evra, 2000 evra ili se to podrazumeva? Svakom putniku je dopušteno da nosi bez ikakve prijave 10.000 evra. Znači, novac preko 10.000 evra mora da se prijavi. Nije strašno. Počnemo, znači jedna porodica, ako ide na more, ne vjerujem da ide na more sa 40.000 evra u kolima.